Što se tiče sadržaja u Dinoparku, bit će predstavljene 24 replike dinosaurusa, veći deo činit će pokretne replike, manji deo će biti statični. Sve replike bit će u prirodnoj veličini. Prateći sadržaj su bioskop, muzej dinosaurusa, suvenirnica, igraonica, rođendaonica, sve ono što i ovakvi parkovi u Evropi sadrže. Dakle, Novi Sad ni kada je u pitanju park dinosaurusa neće zaostajati za Evropom. Kada su u pitanju cene karata, one će biti vrlo popularne, dakle ne veće od 250 dinara, konačnu odluku naravno doneće gradsko veće Novog Sada, ali naš predlog je bio da ne budu veće od 250 dinara, dakle da mogu zaista da svi građani svih socijalnih kategorija pogledaju i nešto nauče u ovom Dinoparku.